Nekog da prodam, heavy snajpere. Znam jedan, dođi. Kajte nove. E, evo ga, ova pička možda će da kupi, pitaj pičku. To, oranž pička. Da, da, ne oranž pička, ova je kurva, jebe se. Alo. Kiku! Sad ću da ti isprašim, aj za... Kuku! Sad ću da ti... Me čuješ? Mrži, alo, sad ću da ti ispra... Sad ću ti ispra... Dećeš, dećeš, dećeš? Beži, a bežiš, a bežiš, a? Beži me, kurvo jedno! Ajde, pucaj, pucaj, jebem te! Bre!